Bože sam, napokon je šao. I tako. I da, položio sam. Napokon, položio sam vozački, položio sam, da. Sada idem napraviti vozački i eto, čisto da obavijestim. Obećao sam, tako da snimam. I tu je papir i... Wow! Ništa, ovo će biti kratko, tako da vidimo se u sljedećem klipu i položio sam. Ćao!